Ajmo još po jedan krug. Čime vučeš? Evo opet si, evo vidi, evo Bruno, vidi šta si uradio. Evo pogledaj. I to sad ne može da se podrlja. Kurac moj može. A šta je ovo? Zašto? Jeli? Zašto dajca? Objasni mi. Zašto dajca kad ima dva džundira još? Viška. Jaj, Isuse, dragi Isuse, majko. Teraj s tim fendom i drlje, ajde. A ti Daniela, ako hoćeš drugi traktor kaži. I koji kažeš šta je tvoj traktor. Uvek. Nema menjenja. Pa mislim, ako uzmeš John Deere nemaš šta da znaš koji je čiji, kome zapadne šta. Neće. A uzet će kad nisi tu, šta? Pa da. Sem ako ti ne odlučiš da voziš drugi, ali... Ja. Bruno. Ajde da uradimo ovaj špic ovdje. Da ispravimo. Ravno da ide. Nećemo se obići, stani. Da? Već imaš silažu. Koliko sam ja skonto, to ti pretvara u silažu. Čekaj, beži. A ti nemaš, a ti već imaš silažu urađenu. Urađenu.
Bruno, viš kako lepo radi ovaj hard disk, sad sam ga namestio. Znaš kako kopira ravno ko strela, nema oscilacije. Mora kupim još jedan. To ću za mjesec dana uzeti. Možda i pre. Hoćemo i ovdje da ispravimo ili da ja produžim pravo, a? Bruno, kad ćemo kupimo grafičku? Pa koliko, bi si mislio ono od 600 kuna ili? Dva, laže, dva. Pa polovnu je gledao, nije gledao novu. Al polovnu nemoj da kupuješ, čuo? Gdje si Josipe? Ajde, jel ulaziš? Saču, uči. Ništa. Marko ti ču. Jel poklapaš to sve? Poklapaš, a? Eno tamo si preskočio, vidi. Viš da si preskočio. Evo ga, ide sad.